Konačno je došlo to vrijeme. Tijana, gdje idemo? Idemo u Miloševu bubble tea! Ljudi, danas se otvara moj bubble tea shop u Sremskoj Mitrovici. U 4 sata imamo meet up ispred bubble tea. Tamo ćemo se slikati sa vama, družiti i naravno piti bubble tea. Tako da jako sam uzbuđen i već su mi slali slike da je dosta vas ispred lokala, tako da jedno čekam da dođem da sve vidim. Ja sam toliko stresan, ljudi moji, zbog Miloša, zato što u roku našao nakon 3 godine, zato što je čuč otvoriti bubble tea, tako da ja sam jako srećna i ponosna. Ja sam čak došla iz Njemačke danas samo zbog otvaranja bubble tea i zbog meetupa. Da, bukvalno ljudi, došla avionom iz Njemačke da bi bila danas, da bi prisustvovala mom meetupu. To jest našem meetupu ovdje ispred bubble tea, tako da puno ti hvala na tom. Uvijek. Sve vam snimam i sve ćete da vidite kako je bilo. Ljudi, pogledajte koji haos je tamo. Pogledajte koji haos je ispred bubble tea. Ne mogu da verujem koliko je ljudi. Joj ljudi, ja ne znam kako ćemo misliti. Mislim kako ćemo ti i ja ući, to je. Ićemo lako, samo morat ćemo neki red da zavodimo jer vidi koliko je djece. Ljudi, stigli smo u lokal, evo nas Tijana i ja. Pogledajte šta je ljudi na opolju. Pogledajte koliko je ljudi na opolju. Tijana, jesi spremna za da te raščerupaju sad kad izađem? Ja pokavljam vremu. Ja isto. Kako je pokude nekom inđuži? Neće. Ja jedno čekam iskreno da izađemo, jedno čekam da krene sve ovo da radi, da svi probaju bubble tea i ja mislim da će se svima svidjeti, zato što je stvarno fenomenalno, tako da jedno čekam. Nisi probala? Nisi! Ajde vreme, ajde. Tijana, izaberi si rupan. Izaberi si rupan. To je najbolje. Najbolje za mene je tropical, definitivno, ali koji god je... Tropical, ajde, napravim se tropical. I, jesi spremna da probaš? Po prvi put. Udari. Jače zavodi. Ajde. Pucaju kao lude, ajde, probaj. Kakav je? A? Brate, zavrlo će se, ali moram... Nisi valjda odahnula bobicu onako jako? A? Šta ti je lepše, sirup ili bobica? Ne, oba. Oba, jel da, u kombinaciji? Ja ne znam, to je ovom kus, ja ovom prvi put probam i... Grožđe i tropical. Tropical je sirup, pa grožđe su bobice. Ćemo... Evo, izlazimo mi napolje, važi? Super! Super! Još jednom, šta piješ? Ne znaš ukus koji si uzeo. Ne znaš, zaboravio već. Ne, da sam dao da mi oni biraju. Ajde, da ti oni biraju najbolje, to si dobro izabrao. Kako ti je mišljenje? Predobro. Predobro, koji si ukus uzela? Bobice od grožja i sirup tropical. Tropical, to je moj omiljeni, bravo, bac pet. Da vidimo, koji si ti ukus uzela? Isto tropical, znači svi uzimamo onaj moj omiljeni. I prelep je, pa verujem. Da vidimo kakav ti ukus. I ti si uzeo grožnji i tropical. Bravo. Kakav je? Odlično. Odlično, bac pet. Ćao, koji si uzeo bubble tea? Uzeo sam bobice, grožnje i jabuka, a sirup je od breskve. Ajde da vidimo da probaš kakav je. A? Jel probaš? Jel dobro, šta se najviše osjeti, sirup ili bobice? Šta ti je? Sirup. Vrh, jel preslatko? Nije? Nije. To, predobro, hvala. Da vidimo sljedeći, da vidimo, koji si uzeo? Magični. Magični, wow. Da vidimo, koji je ukus? Koje su bobice, znaš? Ne. Ne znaš, njima si rekao, jel da ti izaberu, važi, ajde da vidimo. Da, vidimo. Važi, da vidimo. A? Jel' dobar? Vrh, bac pet. Svaki put kad budem lozio kupit ću magični. Uvijek isti. A probaj malo da mešaš ukuse, verovatno će ti se svidjeti. Jena, hao. Ćao. Ti će, izdržavaš. Da vidimo da probaš. Koji si uzeo ukus? Nešto ima jako lepu boju. Isto mango.
Breskve, aha, i Lepače, jel tako? Koja je ocena, 1 do 10? 100. 100? Hvala ti puno. Haos, ljudi, haos. Mašite svi. Jeste probala bubble tea? Da. I? Da. Prelep? Da. Što si otkazala more? Otkazala sam more zbog Bubblelanda. I onda ko kaže da ja nisam najbolja drugarica. Čega, čega? Bubblelanda. Bubblelanda, aha. Vidiš te, ne znam kako se zove. Šalim se, ali Tića je ljudi inače došla avionom iz Njemačke da bi stigla na otvaranje. Tako da, ajmo jedan aplauz za nju. I sada će i ova mala dojčica da testira kakav je bubble tea. To je tropical, jel tako kako mogu vidim? Tropical i grožnja. Pa svi uzima 300 stojija, bravo, da vidimo. Kako ti se sviđa? Super. Je li lijep? Da. Koja je ocena od 1 do 10? Iskreno. Milion. Milion! Kako vam se sviđa? A, je li dobro? Nije samo si, ja ću samo. Od čega si uzela? Jagode, samo od jagode. Samo od jagode. Ti, Mila, od čega si uzela? Isto od jagode. Dobro. Je li dobro? Da. Bila je probala bobice. Bobice? Wow! Ja više ne mogu vas pomeriti. Znači, zaterali ste mu ćošak. Miki, šta imaš da kažeš? Kako je tebi bilo? Prelepo, prelep dan i hvala vam svima što ste došli i što ste probali moj bubble tea, vam se svidalo sve. Da! Eto, puno mi je srce kad to čujem, to je sve što imam da kažem. Ja samo da se javim 6 dana kasnije da završim ovaj video. Hvala vam svima na svemu što ste uradili za mene ovih 6 dana. Drago mi je što vam se svima svidio bubble tea i što se svaki dan iznova vraćate da pijete bubble tea. Hvala vam do neba na svemu. Ne znam bukvalno šta bih vam rekao. Osim da sam jako srećan što ste tu i što ste u tolikom broju i tek sada sam vidio koliku podršku imam. To bi bilo to za ovaj vlog. Ako vam se svidio, obavezno lajkujte ovaj video, subscribeujte se na moj kanal i pišite u komentarima da li ste probali moj bubble tea.